Možda kolač? Hot dog? Ne. Bako, stigla si. Ćao svima, ja nisam obična baka, a već najmodernija baka. Bako, tako sam gladna. Ne brini, dušo, baka će sve srediti. Šefe sedi Susan i Tisto. Spremni smo za kulinarski izazov. Dobrodošli. Hoću da mi napravite čokoladu, jel može? Wow, naravno. Ja ću odmah početi sa kuvanjem. Treba će mi mlečna čokolada. A još bolje 3. Odlično. Sad ću istopiti čokoladu. Da, tako je. I obavezno dobro mešam. Super. Sada dodajem plavu boju. Tako je. Zatim mi treba ovakav kalup za čokoladu. Da, to je Labubu. Svi ga vole. Mala će sigurno biti oduševljena. Dakle, sipam plavu čokoladu u kalup. Zatim preko dodajem čokoladne kuglice Maltesers. A gde su sve kuglice? Hej, ti mali lopove! Dođi ovamo! Sad ću te ja! Vrati kuglice! Odmah! Odlično, tako je bolje! Izvinjavam se, idem ja? Ova deca! Dobro, sad ću spojiti 2 dela i dobro sve potresti. Gledajte šta mi ispalo! Ovo je plavi čokoladni Labubu. Dodat ću par detalja i eto. Lepota. Bako, halo, Bako, gledajte. Šta da gledam? Tu nema ničega. Kako nema? Ali, gde je moj Labubu? Izgleda da sam shvatio. Tako si sladak, sad ću da te pojedem. Ne, on nije za tebe, vrati mi ga. Šta je to? Susan, dušo, nemoj biti nevaljala. Mislim da imam ideju. Sad ću pogledati šta imam u svojoj torbici. Ne, to ne odgovara, ni ovo. Kakva smešna stvarčica. Našla sam, da, to mi treba. I naravno čokolada. Kako je to sve stalo tamo? Ženska tajna. Dakle, sipam čokoladu u moj kalup i ostavljam da se stegne. Gledajte šta je ispalo. Ali to još ne liči na karmin. Ali ne razumem, kako je to moguće? Dajte mi to. Evo je moja roza Nutella. Sipat ću je unutra. Odlično. Gledajte. Moj karmin je spreman. Wow, to je nevjerovatno. Smislila sam još nešto. Gledajte šta imam. To su slatke Milka čokoladice. Tako su ukusne. Sipat ću ih unutra. Odlično. Ali to još nije sve. Sipat ću preko med. Kako lepo curi. Lepota. Šta radite? Bako, šta će vam dinamit u torbici? Ne, već je zapaljen. Daj mi to brzo. Bitno je da su svi živi. Jao. Sa vašom bakom se bolje ne kačiti. Hajde, Susan, ti si na redu. Da. Koliko stvari baka drži u torbici. Izgleda da sam našla ono što mi treba. Da. Sad ću otopiti čokoladu fenom. Odlično. A svu čokoladu ću sipati u flašu. Wow, koliko je ima. A sada to treba dobro potresti. I sklanjam flašu. Eto, dobila sam čokoladnu flašu. Treba je napuniti. Unutra ću sipati M&M's bombone. Lepota. Stavit ću slatku etiketu i dodati poklopac. Eto. Svaka čast, Susan. Prijatno. Wow, svaka vam čast.
Labubu? Cool. Hoću da ga probam. Tako je sladak. Čekajte, unutra ima nešto. Wow, pa to su čokoladne kuglice. Obožavam ih. Da, divno. Idemo dalje. Oho, je li to karmin? Izgleda kao pravi. Sad ću da probam. Oho, unutra je žele. Neverovatno. Da, jako ukusno. A šta je ovdje? Čokoladna kola? Čujem da ima nešto unutra. Sad ću da razbijemo u flašu. Hajde. I... da, stigla sam do bombona. Ima ih baš mnogo. Lepota. Jedva čekam da probam. Čokolada je preukusna. I bombone su ekstra. Vreme je da izaberem pobednika. I to je baka. Ne mogu da verujem. Tako sam srećna. Čekajte, imam posebnu odeću za proslavu. Eto, tako je bolje. Wow, bako, tako si lepa. A sad mi pripremite vafle, jel može? Odlično, a ja ću da budem prva. Pripremit ću testo. Dakle, prvo mi treba brašno. Sipam ga u činiju, zatim dodajem jaja i mlijeko. Super! Ostalo je sve umutiti. Posle dodajem maline i dobro mešam sve. Gledajte, dobila sam roze testo. Šta? Ne, to mi ne treba. Treba mi lep aparat za vafle. Da, ova je mnogo bolji. Zatvaram i čekam. Gledajte, moja divna vafla je spremna. Stavljam sve na tanjir, a zatim ukrašavam sladoledom. Ostalo je dodati sirup i slatka srca. Kako slatko je lepo, zadovoljna sam, ali to još nije sve. Hoću lepo da serviram svoje jelo. Da. Kao u restoranu, svaka mi čast. Gledajte. Bako, to je smešno. Moje jelo će biti mnogo bolje. Gledajte pažljivo i učite. Umočit ću svoje vafle u čokoladne mrvice. Da, tako je. Odlično, sve se zalepilo za Nutellu. Tako sam ih htjela. A sada treba napuniti vafle sladoledom. Čekajte, a gdje je sladoled? Šta? Zar opet ti? Šta je? Ja nisam dirala sladoled. Nemoguće. Pa dobro, onda ću sam da napravim sladoled. Uzimam banane, dodajem mlijeko, puter od kikirikija i dobro mutim sve u blenderu. Da, tako je. Sipam sve u posudu i stavljam u zamrzivač. Šta? Zatvoreno? Zašto? Hajde, otvaraj se! Ne mogu da verujem. Hajde bre! Ne, prokletstvo! Šefe, dajte ja da probam. Sklonite se. I eto ti! Eto ti! Otvaraj se, glupi frižider! Uspela si! Ne baš onako kako sam hteo, ali nema veze. Hvala ti. Nema na čemu. To su kocke leda. Mogu ih iskoristiti. Poješću par komada. Kako hladno. A sad ću iskoristiti svoj ledeni dah. Da, napravio sam sladoled. To je bilo hladno, ali bitno je da sam uspeo. Dakle, sada mogu konačno ukrasiti svoju vaflu. Stavit ću 3 kuglice, a zatim dodati Kinder Bueno. Obožavam ga. Da, tako je. Sipat ću malo čokoladnog sirupa, zatim dodati malo oraha
i staviti čokoladnog milskog konja. Eto, šta kažete, bako? Veoma dobro, šefe. A šta se tamo dešava? A ja ću imati vafle sa šlagom i marshmallowom. Da, to će biti jako ukusno. To je to. Bravo, Susan. Prijatno, dušo. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo bakine vafle. Izgledaju mnogo slatko, ali bitan je ukus. Kombinacija vafla i sladoleda je jako dobra. Kako velika kula. Obožavam marshmallow. To je mnogo dobro. Neverovatno. I ostalo je poslednje jelo. Izgleda tako čokoladno. Sad ću da probam. Da, i tu je sladoled. A još i sve moje omiljene slatkiše. Odlučila sam, pobedio je šef 100%. Svaka mi čast. Ako vam se dopao izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam mnogo znači. Ćao, ćao!